Da, ja sam protiv te priče, jer iz prostog razloga mi nemamo potrebe u Srbiji da imamo američki Amber Alert. Znači, da li znate da iza Amber Alert stoji John Podesta i porodica Clintonov? Da, ja sam odgovorio pa. Ja bih voleo da naša visokotehnološki kriminal ima jedan softver koji bi ovo radio. Oni to treba da rade. Dakle, oni jedini treba da imaju pristup svim medijima, svim telefonima. Amber Alert, to je vlasništvo privatnog čoveka. To nije istina. Ovo je iz Amber Alert. Jeste. Podesta Group je napravila softver, a fondacija Clinton jeste platila. Ajmo sad objasniti gledalcima zašto je loše da Podesta ili Clinton bude iza toga. Zato što ih je Trump optužio za trgovinu decom i trgovinu ljudima. Moje iskustvo govori, koji bavi 20 godina geopolitikom i analizom, da je jako opasno uvesti tuđi softver privatne firme iza koje stoje ovakve kompanije u Srbiju, jer onda je to podležno sumnjama i manipulacijama. A zašto Mene samo zanima lična bezbednost naše dece o kojima ne može da vodi neko ko je optužen za trgovinu ljudima. Ako je to porodica Clinton koju je optužio aktualni predsjednik Amerike i John Podesta, šta je s vama, ljudi? Ne mogu da razmišljam o tom i da kažem da je to u redu. Ne može da bude u redu.